Dobro veče, evo ja bih želeo da pozdravim učesnike ovog festivala kao i organizatore. Prvi put sam ovde u Priboju i organizatori nam obećavaju jedan lud provod, a mi vama obećavamo jednu divnu, blesavu, duhovitu i nada sve odličnu predstavu u izvođenju nas trojice Ivana Tomića, Marka Živića i Danila Vasića iz Beogradskog dramskog pozorišta. Mislim da je za jedan grad kao što je Priboj jako značajno da ima ovakvu kulturnu manifestaciju, zato što u svim našim manjim mestima u Srbiji retko se šta dešava, tako da je ovo stvarno jedna prilika da ljudi vide nešto te naše divne kulture i da možda inficiramo nekog pozorištem, pa taj neko poželi da se bavi istim.